Bolje da rođeš na Ivida, ja sam Petra. Svi smo tu. Svi smo tu skoro. Nismo svi iz Džumbusa, ali ja sam Lucijan, ovo je Fić, ovo je Sikri, ovo je Svenki, ovo je Vruc, a ovo je samo Petra. Samo samo. Danas radimo nešto što smo snimali prošle godine, to su skokovi u bazen, ja sam opet... Tradicija za vrlo. Svake godine. Svake godine. Prvi smo bili ja i Luci. A i ovog puta sam ja počasni gost, koji ne zna nikad skakat niš. Ne zna skakat. I ne zna igrat stolni tenis. Aha. Svenki je onaj LGBT, mamo, ja počeo sam mislio Svenki on tipa LGBT. Dobro, dobro, stavimo skakati. Svenki je onaj veliki like, veliki like, idemo skakati. Pišite komentare ko je bio najbolji. Ok, naš prvi gost danas, natjecatelj je... Najzgodniji od svih, ja ću napraviti pileći skok. Pileći skok, sretno, da vidimo. Ocjenjujemo od 1 do 10. Ajde, pile jedno. Pileći skok! Meni je neugodno za njega. Ocjena za ovaj skok, samo jer iz hrabrosti jer je skoro vrat srgao, bit će jedna devetka. Pobjeda! Pobjeda, pišite komentara, ja sam najbolji. Naš idući natjecatelj, kandidat nam je Svenki. Kako će se zvati tvoj skok? Moj skok se zove Tetka skok. Sretno. Hvala! Ajde! Hvala, tetka! Šta tetka? Šta tetka stije? Bilo tetka! Fakim bravo! Tetka. Za ovaj skok, za hrabrost i zato što podržavamo tetke, 10. I sljedeći natjecatelj, stjena, čovjek stjena, nam je bilo... Koliko se zove tvoj skok? Ne znam. 180 na glavu. Ili 360. Vidjet ćemo. I kreni. Nemoj se strgati. To je 180. Ovo je iskreno. Gori skok. Jako lijepo je bilo! Bilo je jako lijepo, ali mi ne tražimo lijepo, mi tražimo zabavno. Tako da ovaj skok ćeš dobiti čistu, solidnu peticu. Kaj si dobio? Pet si dobio! Pa ja idem doma, neću se više sigrat s vama. I sljedeći natjecatelj nam je Fićo. Fićo, kako će se zvati skok? Moj skok se zove Suhi Legić. Ako ja dobim manje od njega, neću igrat. Ne, ovo je bilo strašno. Fićo, Fići je kreativa. To mogu tak ja mogu skočit. Za ovaj manjak kreative, ten Fićo će dobiti... Moram biti fair prema Brucu, on je ipak bio malo bolje, tako da ten Fićo dobio 4. Idemo! Idemo! Ide najmaštovitiji član Džumbusa. Moj skok se zove Badminton, ali mi treba pomoć tetke. Tetka, dođ! Sad. Odpadam u kapu. Ovo je bilo smiješno, mislim više kreativno. I s obzirom da se potrudio doveo pomoć i sve, ovaj skok ću ocijeniti sa osmicom. Tu bolje sam odlučio. Druga runda, naš dragi Sigrid u prvoj rundi je dobio 9. Ok, sad ćemo raditi crv. Koga? Crv. Crv. Ovo nije bio skok! Ovo je bilo gnizanje. Ovo nije bio skok. Tako da u prošloj rundi je dobio 9, ali sada ćemo nastaviti sa šesticom. Bože! Svenki nam je za sad glavni vodi sa 10 bodova. Kako se zove tvoj idući skok? Moj idući skok se zove Tetka iz Miami-a. Nema isto! Pa nije isto! Ovo je iz Miami-a. 3, 4... Petra, molim da budi poštena, jedan LGBT! Ne, ovaj put moram biti poštena, mislim, bilo je smiješno, logično, najviše. Plus veliki zbog rekvizita, potrudio se, ali nogice. Ali pošto je ono, dosta slično onom prošlom skoku, ovaj put ćemo mu dati 7. I ide, Bruc! Ja sad moram vratit bodove koje sam izgubio prošlu rundu, tako da idemo na mrtvaca. Uuuu. Mrtvaca. Jedan, ovo je najgledan kako smo vidjeli do sada. Jedan. Bilo bi smiješno da si skočaj da je ples, ovdje znamo.
Najgore ikad. Zašto? Najgore ikad. Ali ajde, samo zbog bolova ćemo mu dati 8. Pa crven je cijeli, pogledaj. Ajme, evo, gaš. Ide nam za sad s najmanje bodova, ali sad će to Fičo, ja mislim, nadoknaditi. Keanu Reeves, John Dick. Kaj, treba sad rekao. Bojim je dira psa, majmuni. Ovo je bilo svježo, rasmijela sam se. Tako da, ovom skoku, Fičo, nadoknadio si, daći ti jednu devetku. Ovako, moj sljedeći skok je nešto što se ja bojim. Ja bih ga nazvao hrabri skok jer ću pokušat napraviti salto. A pošto ne znam salto, to je... Da, pusti me da igra na svoj način. Tako da, ovo je pokušaj salto. Nemoj vrat slomit samo. Kaj? Ja ću sam istati. Nemoj, slomit ćeš vrat. Neću, pa tu skačem. Bravo! Prebrodio je svoj strah, to moramo igrati malo na emocije, pa ajde, to ćemo dati plus. Salto nije bio nešto najbolji. Daje mu jedanu sedmicu. Okay. Treća runda, Secret. Najzgodnije dolazim. Skok se zove Jutro nakon. Jutro nakon. I ti jutro nakon piješ alkohol. A boli me, jako me boli. Da, da. Ej, ali jutro onako, ko pije alkohol? Pa ja pijem. Mislim, nema malo smisla, ali dobro, to smo zaključili da to Secret. Zbog ove glume najviše će dobiti ocjenu, a dobit će ocjenu 7. I ide nam naša tetka, da vidimo otkud ste sada, tetko. Sljedeći skok se zove Hrabra i Moćanka. Ajde. Hajja! Netrza! Netrza. Aj, daj mu ocjenu, desno. Sljedeći nam je... Bruc! Ja sam izgubio svu nadu, ja ne znam više. Kako imat bodova za sada? Ne želim reći. Ja ću sad skočit na Svenkija. Na Svenkija? Šta to znači? Šta to znači? Pa tak hodaš! Ja vuka si jevračice. Ovo je bulija i homofobija. Ovo je četvorka. A kako? Nikad više spiva s vama ništa. Ovo je improvizirani propali rocker. Ok. Da vas čujem, publika! Jemo strijeva. Koliko sam dobio? Dobio si 6. Samo! Dolazi nam posljednji kandidat za danas. Ja sam skok Hunger Games, Katniss Everdeen. Tu. Hunger Games! Nema kaj... Peter! Čekaj, ne znam kada se ovo koristi sam. Ubojica pedera, Svenki! Nije ni u vodu skočio. Uglavnom, za ovaj cijeli, za kostimografiju će dobiti bodove, ali ćemo mu oduzeti bodove jer nije došao spremno sve. A on nije homofob sad! Ne kužim! Znači, Svenki jer je gej, može skakati na tetku i ja skočim na Svenki i ja sam homofob! Uglavnom, Luciano će za ovo dobiti sedmicu. Koliko? Ja sam jako počašen što sam ja pobjedio u ovom challenge-u, a igram ga prvi put. Ja sam ono što sam repio, što me ne baciš. O sve ovo namišta je da ne Petra voli. Što ti znao da se Petra druži s Markom Kurinom, da ti družiš sa Svenkijem? Ja ću samo reći da svi koji podržavaju LGBT, to jest koji jesu LGBT, imaju puno veće prava nego mi, nego mi straight ljudi. I mislim da nije ovo u redu bilo i mislim da sam ja propobjedio. Ja i Bruce smo nepravedno ocijenjeni i to je to. Rig! Ovaj nije ni u top tipa. I to bi bilo to od ovog videa, hvala što ste nas gledali, nemojte zabraviti da bacite jedan veliki like, pretplatite se dole na Jumbus i recite sam bila fair i korekta.